I pozdrav svima, evo je druga epizoda. Ovo je sada sa Aleksandrom Conićem. S njim sam igrao LOL, ako se sećate. Kako loše, brate, opet sec kako si ga loše, brate. Zašto je govno od štapa, ali jebi ga, brate. Najjeftiniji mi je bio za punjenje, brate, pogledaj ovaj koliko mi je. Inače on igra na svom 250 mi treba za punjenje. Igra na svom Android telefonu. Pa vidjet ćemo šta i kako, u suštini veća vjerojatnoća da ću ja da pobedim zato što na kompjuteru je lakše, ali ako znaš igrati ne mora tebi da predstavlja problem jedan Android. Ajmo. Znači na ovo udariš ovo dole, biti dva komada, brate. Udari, bio je poznam to. Trebalo se udariš ovaj prvi bužu. Da. Aha, šta kažeš? Da. Znači, brate, kidam. Jebač. Ćemo ko ću da igraš ovdje? Niste imali kako? Ništa mi ne fali. Znači ništa. Ne senskaj kurva. Up here, we're free, bound only by frozen memories. Ja što sam se zajebao oko ružno, brate. Ne, nego sam se zajebao, loptica otišla dola, nema veze. Dosta još, jedna mi je stala da udarim, brate. A zašto si to odigrao? Nisam. Baciš loptu, to je to. Ja sad tapka šta radi, brate, si već ubacim. Aleksandar Conić, pa imaš prostor mnogo. Bukvalno glupo bi bilo da ne ubaciš. Kako su tu zvuci, brate. Pucamo. What the fuck? Alo. Zamalo. Da će ih sve izubiti svoje pička. Pao! Wow! Ne! Bravo, kralju! Ja to poizgubio si. A dobro što hoćeš, prethodno si pobedio. Prethodno si ti zabacio jednu, ja sve. Jo, gledaj ga. Gledaj, namesti mu se tašno, brate, kokoš. Okej, ja sam dao da snimam i to, brate. Okej, će igramo mi još, ali... Jedan, a još jedno ću da igramo. Ja njela igramo do ono. Rozbijač! LOL, kuka.
To jest dupce. Dawaj dawkę tu teraz. O Jezu. To były takie wziął. No! Звук его ты. Teraz butasz. Znaczy mi się nawet nie To ja gledam malo do tebe, nemo da tem malo kod sebe. Potem ja prvo ide pojedno kod mene na koncu. Jesu novo. Da, čuđe. A pluće, brate, ne. Neće, jebi ga. Okej. Da, da. Aj, jebem ti se. Aj, daj. Da! Za malo. Dobro, mogo sam da sam imao i stapko jače možda kuca, brate. Ti će pogodiš lopicu. Uvijek, ali ja to davno neću. Čekaj ovo. Dobro, onako tako prosto. Nemam pojma. Ne. Još malo nazad. Aj, čuđe. Dobro, misliš tu dole, ja sam mislio, brate, u gornju. Ovo je, brate, previše agresivna muzika. Če promašiš? Jer je pijanje. Neće. Mene si me ujebo sada, znaš? Stvarno si me... Pa ne mogu ništa da udaljim. Bravo, majster, moši uz dozdu samo, brate, da udariš u plavu. Aj sad ti igraj mene te usta. Ni zelenu možda ubaciš lepo. Ja koliko me falim u jednom. Ha? To je to. To će upadne i tvoja. What the fuck? To je brate ono. I sve, ajde. Ulazi brate šta god treba. I gdje god treba. Pucaj. Ho. Ne. Čekaj vreme, brate. Kako se ne našao, brate? Čemu vreme? Bravo. Ko na venčanje tapšanje? Naga, chill. Nadam se. Da, si normalno. Evo, čini. Ne jebaš. Čupadno. Ajmo, sad će ti mene ovu da pobediš, brate. Kurac. Sad nam je sjebat. Nije, brate, lepo ti sve namešteno. Dobro, ovo sam slušao, baš sam ga odvoj. Ne, brate, ja nisam igrao ovo. Ja Wolf nisam igraja. Delit ćeš sad crno. To jest možeš od Martinela. Ili tako, god hoćeš. Ali bolje ti od Martinela, ja mislim. Ja sam najbolj uvijek u tebi. A to ti da uruga? Taj baš ne znam kako ja. Nije dobar. Aj, strašno. Sad, brate. Aj, 7 komada samo da ti možeš. Viš kad mi to ugovno panelju, okej. Ovako. Dobro, usrao sam se, u trenutku sam se usrao, brate, da mi je pomerio miš u zadnju milisekundu. Au.
tuti. Gledaj, već je istekne baterija, brate. To je to, evo druga pobjeda. Dekoncentrišeš me! Nemoj da si pipka! Duple ga, majmo! Evo, ruka. To je to, ljudi, vidimo se. To je bilo dovoljno za drugu epizodu.